Živimo u vremenu kada često slušamo o raznim bolestima ili imamo nekakve negativne primere oko sebe. Stoga se čini da je strah od pojedinih oboljenja od cele nacije, odnosno kod cele nacije, sve prisutniji. Međutim, tanka je linija između brige o zdravlju i hipohondrije. Sa druge strane, postoji i zdravstvena anksioznost, koja je razlika između ova dva pojma, šta ih karakteriše i kako im stati na put, reći će nam moja gošća Ana Stamenić, klinički psiholog. Dobar dan i dobrodošli u Beridan. Hvala, bolje vas našli. U čemu je razlika između hipohondrije i zdravstvene anksioznosti? Pa zapravo hipohondrija i zdravstvena anksioznost su različiti stepen istog stanja. Mm-hmm. Zdravstvena anksioznost je posto pojava neke brige za zdravlje svakodnevne, mm-hmm. koja kasnije može da preraste nakon pretjerane brige i generalizacije te brige u hipohondriju. Mm-hmm. Tako da je otprilike sličan pojem, samo je razlika u stepenu. Ono što sam ja negde videla jeste da kod zdravstvene anksioznosti mi se isto bojimo za svoje zdravlje, ali odlažemo odlazak kod lekara, odnosno bojimo se šta će nam doktor reći, dok kod hipohondrije, ako sam dobro razumela, laički sad govorim, vi ćete mi ispraviti gde grešim, dok kod hipohondrije je prisutno da mi odlazimo i konstantno potvrđujemo ono, odnosno želimo da potvrdimo ono na što sumnjamo. Pa zapravo, opet ovo što sam rekla, znači i kod hipohondrije je moguće odlaganje. Nisu svi hipohondri ti koji idu non-stop kod lekara. I oni umaju da odlažu do krajnje granice, da ošte ne odu, a da ubede sebe prosto da su bolesni i uglavnom su u pitanju najteže bolesti. Mm-hmm. Ali umeju prosto da odlažu, da odluče da ne odu. Da žive u toj bolesti i da sebe ubede da su u bolesti, a da nikad ne skupe snage da odu da provere. A da li opterećuju okolinu? Opterećuju apsolutno okolinu i u suštini ono u čemu okolina najviše greši što kreću da ih razuveravaju. Mm-hmm. Jer njih je jako teško razuveriti i u suštini u takvim situacijama tu je potrebno samo podrška. Mm-hmm. I ono, ali sad nekako tim nekim racionalnim delom ih napadati i govoriti im da to nije tako i da to da ne treba na taj način razmišljati je uglavnom velika greška. A kako bi trebalo onda u tom smislu postupiti, da ih podržimo ili da ih možda savjetujemo da odu, da se pregledaju ili šta? Pa više u formi savjeta nego u formi napadanja, kao mm-hmm. Nije to tako, preteruješ, ponaša se nenormalno, nije ti ništa. Oni kad, zato što oni to ne mogu da prihvate, oni prosto na pogrešan način razmišljaju. Mm-hmm. Znači važno je, ok, podržite ih da idu kod specijaliste, neki idu kod specijaliste sve dok je to do neke umerene granice ili im prosto pružite bilo kakvu podršku, zato što je obično uzrok neki stres. Uh-huh. I oni su obično pod jako velikim stresom i potrebna im je podrška okoline. Ali šta se to desi? Pretpostavljam, sa tim se naravno ne ređe. I da li je to neki ukidač? Da li je to, na primjer, vest sa interneta? Da li je to vest uh-huh. iz novina? Da li je to negativno neko iskustvo osobe iz mog okruženja? Ili moje neko lično iskustvo? Ili strah koji mi je naneo lekar? Odnosno uh-huh. način na koji, na primjer, on sa mnom razgovarao? Uh-huh. Šta se to desi? Koji je to prelomni moment kada ja postanem jako okrenuta sebi, svom zdravlju i merenjem svake sitnice i promjene? Da. Obično bude ukidač neki veliki stres u, uh-huh. u životu. Sad, da li je to u pitanju bolest ili smrt neke bliske osobe, da li je u pitanju neka velika bolest koju je osoba preživela, uh-huh. a da nije znala ošte da ima, pa sad počinje da usluškuje svoj organizam u pretjeranoj meri tražići još neku bolest koja bi mogla da tutinja, a da ona za nju ne zna. Uh-huh. Obično je tako neki, ili ne znam, gubitak posla može da bude isto. Ili bilo kakav ozbiljniji stres koji se nagomilava u osobi. Obično to krene, na primjer, prvo sa nekim paničnim napadom. Desi se, posle tog velikog stresa, nagomilava se stres u organizmu i on mora na jedan način da se izbaci. Znači, i izbacuje se kroz taj panični napad kada osoba praktično prođe taj period stresa, da joj više nije potrebno taj višak energije koji je bio potreban da se izbori sa situacijom. Onda kada se izbaci taj adrenalin iz organizma, taj panični napad ume da bude prilično zastrašujući, zato što se javljaju velika lupanja srca, kratko disanje, osjećaj gušenja, da osoba možda padne u nesvest i sad razni ti neki fizički simptomi i oni se obično protumače kao životna ugroženost. E, onda u stvari prva poseta, uglavnom skoro 90% hipohondara je kardiolog, zato što je prvi bio taj panični napad koji se dogodio i onda obično prvo proveravaju srce. A onda kad zaključe da nije srce, onda krenu dalje i onda to tako na neki način lagano uđe u prvu ozbiljniju zdravstvenu anksioznost, a zatim ode u hipohondriju. Da li može da se tome stane na put? Šta uraditi u tim situacijama i kako, na koji način preusmeriti fokus sa sebe na nešto drugo? Pa osnovna stvar koju treba uraditi je naći uzrok, u stvari, tačan uzrok te anksioznosti. Mm-hmm. Jer se u stvari samo radom na uzroku, prvenstvenom uzroku, može raditi dalje. Sad ja u savjetovalištu imam razne neke tehnike relaksacije koje se koriste, usmerene pažnje, malo neko disanje, dijafragmom i sve to koje u stvari normalizuje disanje i samim tim kad krenu ti napadi,
tim kontrolisanim disanjem se u stvari malo smanje ti svi simptomi koji kreću tako odjednom da tinjaju u osobi kad god razmišlja o nekoj bolesti ili o što u globalu o sebi i svom zdravlju. Tako da, eto, na primjer, kombinacija i naravno uvek je preporuka psiholog, ne sad zato što sam ja psiholog, nego zato što su to prosto neka stanja koje su potpuno praktično izmene svest. Bukvalno izmene svest. Tako da, apsolutno odlazak kod psihologa i neke tehnike relaksacije. I to što vi kažete, da se preusmere same misli i sam fokus, pošto svako od nas ima u svom okruženju takve primere, evo ja sad govorim iz primera svog okruženja. Zaista znam da često kažu kada ima puno posla, kada mnogo radi, kada je na putovanju i tako dalje, ne stiže time da se bavi osoba. I onda da automatski zbog toga što je preusmerila misli, se smanji simptom. Tako je. Pa da. Da li ima neke veze sa vremenskim prilikama? Pa umeju prosto, mislim, svi imaju neke glavoboljne promene vremena, mislim ne svi, ali dosta ljudi ima neke meteoropatske reakcije. Da, i zima kad su virusi ili prosto lomovi, na primjer, ako je lomljena neka ruka, noga, prst, nešto, to obično zna da reaguje na promenu vremena. U globalu cijelo telo reaguje kada je neka veća promena vremena, ali samo što to hipohondri mnogo drugačije protumače. Oni misle da su životno ugroženi opet. A da li se samo vreme promenilo? Evo ja ću da citiram jednu svoju poznanicu koja često ume da kaže živim u vremenu gde imam grip, bolujem od gripa, ali mislim da je rak. Da li se samo vreme promenilo? Da li ima više hipohondera nego što je to bilo ranije? Mislim da ima apsolutno i pogotovo ta reč rak, to jest da je nešto kancerogeno, je toliko postala česta i besmislena praktično u upotrebi da, mislim, ne znamo i dalje šta tačno uzrokuje kancer. Ok, pominje se stres, pominje se genetika, pominju se hormoni, svašta nešto postoji. Sad ja pričam iz ličnog iskustva, imam blisku osobu koja je preživala kancer, ali šta je u stvari kancerogeno? Šta uzrokuje rak da bi rekli da je nešto kancerogeno? Ima ih stvari koje su nezdrave, ali da li ih baš možemo zvati kancerogenom? I onda imamo ljude koji izbjegavaju neke namirnice jer su navodno kancerogene, ne znamo šta ga uzrokuje. Tako da mislim da je apsolutno podneblje genijalno trenutno za razvoj svih tih takvih nekih. Pa onda lečenje preko interneta? Lečenje preko interneta. To masovno, prvo ukucamo, evo ja priznajem, prvo nešto ako je ukucam na internetu zato što nemam vremena da odem kod lekara, da se time bavim i tako dalje, onda pronalazimo rješenje. A hvala Bogu na internetu ukucate, ima jedna sličica, bola mi leđa, čekaj da ukucam, aha, imam rak mozga. I to je bila jedna šaljiva sličica koju su svi delili u jednom periodu, koja verovatno oslikava upravo to. Kada mi tražimo rješenje na internetu i onda se zaplašimo i pronađemo 64 različite moguće bolesti. Jeste, apsolutno to. Pa to, mislim, obično hipohondri od glavobolje vide tumor na mozgu, na primjer. Eto, to je to otprilike. A da li bi trebalo pred njima da se izbjegavaju teške teme ili bi baš trebalo da se govori, da shvate da oni nisu usamljeni, da postoje mnogi primjeri, da ljudi sa tim žive, da se bore i da to je zapravo živo, da je to tako? Pa oni obično onda u stvari čak pokupe nešto iz te priče i umisle da i oni to imaju. Tako da nije to baš najpametnija taktika. Više je da prosto mora da dođe do promene u razmišljanju, njihovom načinu razmišljanja. A to je jako teško naturiti im sa strane. Znači, dokazima. Prosto dokazima. Više ići na tu varijantu, pa koliko prihvate. To je jako teško kad odu hipohondriju baš izvući, ali i treba ih motivisati da se pokrenu. Oni umeju, jako često ume da prati to stanje, ume da prati depresiju ili anksioznost. Mislim, anksioznost je već negde u osnovi, ali depresija ume često da prati zato što oni toliko sebe ubede da su jako, jako bolesni i da umiru, da stvarno upadnu u tešku depresiju. U suštini najbolje ići na tu stranu, pomoći im da se pokrenu, da ne leže po ceo dan kući, da nešto rade, da se aktiviraju, da se vrate nekim aktivnostima koje su imali ranije. Jer ako ostanu da leže kući i tako bolesni, umišljeno bolesni, da osluškuju svoje telo i da prate da li ih nešto boli, da li ono postoji, ne možete vi da čujete tumor, ali oni praktično leže i po ceo dan čekaju da ga čuju. I u stvari treba ih motivisati da pokrenu svoj život dalje, pa nek su bolesni, ali nek nastave da žive, u smislu ići na tu varijantu i ako jesi bolestan, da li to znači da sad samo treba da ležeš i da čekaš sudnji dan? Ili možda ipak trebaš nešto da uradiš, da kreneš, da se pokreneš, bar živi lepo, provodi vreme sa svojom porodicom, idi na preglede, nebitno, idi na plivanje, idi na jogu, idi na nešto što će te možda malo relaksirati, jer u stvari utiče smanjenjem tog stresa i skidanjem fokusa sa tog stresa, u stvari možemo da dođemo, da na neki način njima pomognemo. Osoba, kod onih govorimo primjera, koji odlaze kod lekara, da li se dešava da kaže ovaj doktor nema pojma, odlazim kod da ću vam neko drugo mišljenje? Da. Uglavnom je više mišljenja, pogotovo mislim zato što doktor uglavnom kaže nije ništa i apsolutno je prva misija da on nije dovoljno stručan, da on to nije našao. Ne kažem, postoje nekad situacije kad stvarno ljudi smo svi greše da nekad neko stvarno i ne vidi neko stanje. Ja uvek kažem treba otići prvo kod lekara, ako postoji bilo kakva sumnja,
ne možemo sad odmah reći kao je sigurno hipohondar zato što misli da ima tumor. Možda, ja uvek kažem pogledajte. Ajmo, pominjamo tumore, da li to znači da se oni zaista i najviše boje tih najtežih bolesti? Da, pa zato što ne znaju uzroke i ne znaju kako se leče. Mm-hmm. I onda, uglavnom su u pitanju HIV, SIDA, onda rak, ti neki rak, tumori, svi oblici tih i uglavnom te neizlečive bolesti. To im je osnovna preokupacija neizlečive bolesti. Je li ima to vremena veze sa starostnom dobi osobe ili nema? Mm-hmm. Da li to može da nastupi u bilo kom trenutku života? Pa može u bilo kom trenutku života, ali obično ne krene nikad pre neke 35. Mm-hmm. Da kažem, čak ranije kod muškaraca nego kod žena. Barem ovo sad nešto onako iz iskustva nekog. Mm-hmm. Šta ja imam neke informacije, da je obično, na primjer, kod muškaraca oko nekih 40-ih, a kod žene čak oko 50-ih godina. Da li takve osobe i posežu same za lekovima? Pa da. Uglavnom i nose. To je opet, ali to je i jedno od sigurnih ponašanja vezanih za panične napade. To je ono, nosim ramazepam u tašni i onda ako mi se nešto desi, ja ću njega popiti i ja sam bezbedna. I to je u stvari pogrešno ponašanje, pogrešna taktika. Nosit ću šećer i vodu, nosit ću neku čokoladicu, ići ću uvek sa, ne znam, mužem napolje zato što kad sam s njim mi se to ne dešava. I onda... Ili da bude tu neko paranoja. Da bude tu neko, da ako su u lokalu, u nekom kafiću, da sede blizu vrata, da budu blizu toaleta, da budu nekako blizu izlaza da pobegnu iz te situacije prosto. Jer nisu sigurni u sebe, misle da će se nesvestiti negde. Da vam dođe ovde neki hipohondar da sedne, došao bi i otišao bi. Da. A kažite mi, do kakve posledice ovo što može da dovede upravo ovako, da kažem, hronična hipohondrija? Da li to ima veze i sa autosugestijom? Da ono što zračimo, privlačimo i ostala uverenja? Da. Pa mi, ne može baš sva stanja da izazove, ali jako se često dešava da osoba koja stvarno sebi ubedi da je jako bolesna, da nečak stvarno na kraju i odboluje i na taj način bukvalno to shvati i kao dokaz da je bila u pravu. Uh-huh. A u stvari je to, znamo već da je stres okidač velikih raznih u stvari bolesti. Tako da u suštini oni su pod jako velikim stresom, jako dug veliki period i može da strada i želudac i da dođe do stomačnih problema i da dođe do tih tahikardija, da dođe problema i srčanih i raznih mogućih. Čak i na kraju da ima verovanja i da je stres okidač upravo i tih tumora, tako da može da dođe i do toga. Ali pričamo o dugom vremenskom periodu. Jeste. Da li takve osobe se hrane iskustvima drugih ljudi u smislu da kada neko drugi govori o toj temi, rekli smo, ove trebalo bi možda izbjegavati, naravno, one se ne mogu izolovati od realnog života, ne mogu se izolovati od sredstava, od informisanja, od medija, novine itd. Da li oni kada čuju negativne primjere iz društva smatraju, aha, još nekome se dešava, pa možda na neki način možda bude i lakše. Sedim sa drugaricom i kaže, ona meni ispriča, ne znam, nije bilo dobro i tako dalje, i tako dalje, neki svoj lični primjer. I onda meni bude lakše, ne dešava se sve ovo samo meni, ipak i drugim ljudima. Kako oni rezonuju u tim situacijama? Pa oni obično krenu, a kako je meni? Uh-huh. Obično to bude njihov odgovor na tu situaciju. To su oni ljudi, na primjer, ispričate im da imate neki problem, koji je stvarno veliki iza vas, možda ste imali neku operaciju ili nešto što vam je bilo stresno, a oni vas čim završite rečenicu, da li se prodiskutuje nešto malo o vašem problemu ili ne, i oni odmah prelaze na svoj. A kako sam ja? I onda pretjerano, to je potpuni apsolutni fokus na sebe. Apsolutni fokus na sebe jer se uporno traži taj neki uzročnik bolesti. Svakako bi trebalo voditi račun o svom zdravlju. Ono što sam rekla je u najavi i danas u najavi emisije, dakle, tanka je ta granica da se govori i da se brine o svom zdravlju umereno, da se preventivno odlazi na preglede, ali da se i ne ode u prosto tu fazu da samo budemo usmereni na to. Absolutno. Evo za sam kraj našeg razgovora, koji je vaš savjet u tom smislu za naše gledalce? Moj savjet je da ne izgubite previše vremena gledajući sebi iznutra i da zaboravite na spoljašnji svet. Prosto bavite se spoljašnjim svetom, mislim, ako i bolujete od nečega, da li to znači da treba da se sakrijete sad u svojoj kući i da više ne vidite spoljni svet. Uživajte u životu, pa koliko god da ga je ostalo. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme i bili moje gošće danas. Hvala vama.